Pa vidi da nismo zlonamerni. Ajde, ajde. Evo, nije hoće da keta, vidi. Ajde, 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 ajde. Evo nas, opet su nas stigli. Ajde, idu po nas. Da li njima lamo ne? Dođi, ajde, ajde. Dođi, dođi. Evo već je skoro 2 minuta. Ovaj dole se malo plašio opet, ali ovi su mirni. To je sam jednog uspio da pominu. Ajde, ide mala naš, ima ti kiša, vi se uživaju. Pas, pas. Nije strah od magu. Ajde, ćao. Beži da mu priđemo opet. Mi smo bre na njihovu teritoriju. Čovječe, gledaj šta je klip. Magla na 2 metra. Čekaj, beži. Ej, kad ovo je klip. Ovo na to ću od. Ču na to ću tebe na klip. Daj. Gledaj, vrate, vodenica da zgo. Mislim, ne vodenica, nego potoči. Drži tebe svog, mi grušica ga nije. Dođi. Čekaj, im kod njih ponovo. Dragane. Dođi, zoki, zoki, dođi. Dođi, dođi. Na, na, na. Oči, ću ga napisati. Dođi, dođi nam.
Gle, koja magla ko se vide. Dođi, mali, dođi. A, uplašiš se. Dođi, dođi, na, na. Neće. O, doće.